Poštovani gledalci, dobroveče, ovo je emisija Radio Televizije Jagodina, a naš i vaš večerašnji gost je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini. Gospodine Starčeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Ovih dana mnogo se priča o implementaciji Briselskog sporazuma, bilo je nekih nesporazuma na zadnjem sastanku koji je održan prošle nedelje između gospodina Tačija i našeg premijera Ivice Dačića. Postoje problemi oko pravosuđa, oko sudstva, oko osnovnog suda u Kosovskoj Mitrovici. Koliko će, da kažem, ti problemi uticati na odluku ministara Evropske unije da Srbija dobije datum za otpočinjenje pregovora? Ako pogledate briselske pregovore, postoji jedan vrlo jasan šablon. Napravi se pre samog susreta našeg premijera Dačića i takozvanog kosovskog premijera Hašima Tačija, napravi se kompromisan predlog, znači ne predlog u kome smo mi već napravili ustupak, ode se u Brisel, kosovski Albanci odviju taj kompromisni predlog i onda Srbija napravi dodatni kompromis naravno na štetu interesa Srbije i kosovskih Srba na čitavoj teritoriji Kosova i Metohije i onda se to prihvati i napravi se sporazum, naravno uz veliki pritisak gospođe Catherine Ashton i uopšte Evropske unije i Evropske administracije. Kada govorimo o pravosuđu i o sporazumu koji nije potpisan i dogovoren pre neki dan u Briselu, on neće uticati na odluku Evropske komisije o dodeljivanju datuma za početak pregovora o pristupanju Srbije Evropskoj uniji iz mnogo razloga. Prvi razlog je taj što gospođa Catherine Ashton dala je pozitivan izveštaj. Drugo, to je jedini uspeh njenog dela administracije, a mogu bi slobodno reći jedan od retkih uspeha čitave Evropske unije u zadnjih par godina. Evropska unija je u velikoj ekonomskoj krizi, evroskepticizam se širi Evropom, u svim državama evroskeptici pobeđuju na izborima i jednostavno vidimo da je države Evropske unije doživljavaju i političku i društvenu i ekonomsku krizu. Iz tog razloga negativno mišljenje i nedavanje datuma početku pregovora Srbiji jednostavno bi bilo priznanje tog lošeg stanja. Ovako pozitivan signal i davanje datuma bi bilo u evropskoj javnosti protumačeno kao uspeh u politici Evropske unije. I to realno i jeste uspeh, jer mislim da ni oni u svojim onim najlepšim snovima nisu mogli da zamisle da će Srbija napraviti ovakve ustupke i voditi ovakvu politiku u zadnjih godinu i pol do dve kakvu je vodila. Jednostavno, prihvatili smo politiku puzećeg priznavanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Demokratska stranka Srbije je jasan stav iznela povodom donete rezolucije za koju jedino nije glasala Demokratska stranka Srbije. Naravno, mi smo izneli jasan stav povodom Briselskog sporazuma i mi smatramo da Briselski sporazum i niz dogovora vezanih za Briselski sporazum jeste faktički priznavanje nezavisnosti naše južne pokrajine. Drugo, Demokratska stranka Srbije smatra već duži niz godina, iako je bila jedan od predvodnika, da tako kažem, evrointegracija, vi znate da su mnogi sporazumi potpisani dok je Demokratska stranka Srbije bila stožer vlade Republike Srbije. Međutim, onog trenutka kad smo videli da Evropska unija okreće svoju politiku protiv Srbije i protiv interesa Srbije, mi jednostavno smo odbacili takvu politiku Evropske unije, nismo prihvatili uslovljavanje i ucene, zbog toga smo bili na neki način i kažnjeni od strane Evropske unije kao stranka i već duži niz godina zagovaramo da po Srbiju trenutno nije dobro da se uključi u te euroatlantske integracije, jer znate, proces integracije u Evropsku uniju teško da će ići bez i procesa integracije u NATO pakt. Malo je država koje su članice Evropske unije, nisu članice NATO pakta. I mislim da je po sistemu korak po korak, trenutno svi sa gnušanjem odbacaju tu činjenicu, ali ja mislim da nakon određenog vremenskog perioda pripremanja javnosti u Srbiji, biće i to tema od strane aktuelnih vlasti.
Tako da Demokratska stranka Srbije je juče odbacila znači deklaraciju o ubrzanim evrointegracijama iz prostog razloga što smatramo da je pogrešno sada kada mnogi razmišljaju da istupe iz Evropske unije, kada imamo situaciju da su neke države kao što su Island, kao što su i druge neke države u procesu Ukrajina i tako dalje, u procesu prestupanja odustale od evrointegracija, mi sada idemo sasvim suprotnom logikom i idemo u proces ubrzanih evrointegracija. Proces ubrzanih evrointegracija bi značio da mi ovde bukvalno radimo ono što su radile neke države poput Bugarske, a to je da samo prevodimo, a nekada, verujte, bugarski parlament nije ni prevodio evropske zakone sa engleskog, nego ih je usvajao na engleskom jeziku. Otprilike nešto tako želi i aktuelna vlast i mi smatramo da je to krajnje pogrešno, da je to krajnje protivno interesima naše države i naroda i da nas to vodi u dalju destabilizaciju Srbije, uvodi nas u političko, ekonomsko ropstvo i jednostavno zato smo glasali protiv te i takve deklaracije. Što se tiče sudova na severu Kosova, ja mislim da sada rade komisije i ono što ja imam informacije, Srbija će napraviti dodatni ustupak. Spor se odvijao oko toga da li taj osnovni sud treba da bude u severnom delu ili u južnom delu Mitrovice. Dogovor zbog toga je propao. Mislim da će se napraviti ustupak da sud bude u južnom delu Mitrovice, a da predsednik suda bude iz redova kosovskih Srba. Međutim, ono što je zaista činjenica jeste da su i izbori 3. novembra se odvijali po zakonima takozvane Republike Kosovo, da i pravosuđe će funkcionisati po zakonima takozvane Republike Kosovo i da sve to što se govori, što se može videti u medijima, što govore aktuelni političari... Upravo vladajuće stranke kažu da ćemo mi tako dobiti legitimitet tim izborima. Pa, dobit ćemo legitimitet u Kosovu. U okviru u Kosovu. Dobit ćemo legitimitet, a izgubit ćemo legitimitet u Srbiji, odnosno institucije na Kosovu, bit će institucije takozvane Republike Kosovo i Republika Srbija bukvalno predaje svoje legalno izabrane institucije takozvanoj Republici Kosovo. I tu je osnovni problem. Mi smo trpeli velike napade oko 3. novembra i posle toga i pre toga kao stranka, naročito naš član Marko Jakšić, koji je oblačen u svim medijima kao neko ko je vršio pritisak na Srbe, kao neko ko se bavi kriminalom, korupcijom, svašta nešto, što naravno ne stoji, ali je jedan od tih takozvanih spinova aktuelne vlasti, jer u stvari sve je suprotno. Suprotno je, aktuelna vlast je vršila pritisak na Srbe. Vi znate da je gospodin Pantić u prvom krugu glasova dobio 300 glasova u Severnoj Mitrovici. Pa mene bi bilo sramota kad bi u Jagodini dobio 300 glasova i da ja nešto plediram da budem predsednik opštine ili bilo šta. Prosto taj rezultat pokazuje koliko uporište ima i vlada i eksponenti vlade na severu Kosova i Metohije, odnosno u Kosovskoj Mitrovici. Drugo, šta je tražio komandant žandarmerije iz Niša, brat generala Dikića na Kosovu 3. novembra. Nisu kosovski Srbi rušili kutije. Postoje i snimci na društvenim mrežama. Svima je to jasno, ali jednostavno to ne može se vidi na našim medijima. Gospodine Starčeviću, u toku prošle nedelje Skupština Srbije usvojila i budžet Srbije za 2014. godinu. Predviđa se rast plata i penzija od nekih 1,5% i smatra se, odnosno smatraju stručnjaci vlade da će inflacija biti nekih 4,5%, međutim ekonomski analitičari nisu baš, da tako kažem, optimistični. Pa to pokazuje samo koliko je realan taj budžet. Mi smo imali i ove godine budžet koji je bio krajnje nerealan. Imali smo situaciju da smo se samo za godinu i po dana zadužili više nego za 4 godine prethodne vlade koju sam ja ovde na istom mestu upravo zbog tog zaduživanja i tekako kritikovao. Ovde se sada zadužujemo još više. Ovaj budžet nije realan, nije zasnovan na realnim prihodima. Ovde se planiraju investicije koje su nerealne, prihodi koji su nerealni, a na rashodnoj strani
Kažu preko polovine budžeta ide na plate u javnom sektoru i penzije. Upravo tako, preko polovine plate ide na javni sektor i na penzije, ali ono što je jako bitno jeste da onaj deo u sektoru za privredu je skresan jako puno, da je tu mnogo manje sredstava, da su zaplanirano je da preduzeća u restruktuiranju od 1. juna ove godine budu prepuštena sama sebi, odnosno da će, ukoliko ne budu 3 ili 6 meseci likvidni, da će otići u stečaj, i to će dovesti do toga da stotinak preduzeća koji su bili nosioci privrednog razvoja 70-ih, 80-ih godina, koji su održavali socijalni mir i čitavu našu državu 90-ih godina u vreme velike ratne krize i tako dalje, i čija je pozicija upravo rezultat tih 90-ih godina, jednostavno sada budu prepuštene sama sebi, odnosno da će biti zatvorena, da će otići u stečaj. A šta će biti s ljudima koji su radili tamo? I da će ljudi koji su radili tamo otići na biro. Da li će dobiti neku otpremninu ili ne, budžet nije tako koncipiran da iako i bude, to će biti neka minimalna svota. I ono što prosto ja kao neko ko pledira da se bavi politikom ovde u Jagodini, smatra da je jako pogrešno i da će ovde u Jagodini dovesti do velikih problema, jer mi imamo fabriku kablova gde imamo trenutno nešto više od 2000 ljudi, imamo fabriku pivaru, Jagodinsku pivaru, koja opet ima nekoliko stotina ljudi. Mi imamo sada situaciju da u Jagodinskoj pivari oko 700 ljudi je pisalo socijalni program, i to opet najviše oni koji se bave proizvodnjom, znači majstori koji znaju svoj posao, i to je naravno pogrešno. Drugo, mi ćemo sada fabriku koja je počela polako ponovo da se širi na rusko tržište i koja je povećala izvoz i koja, eto, polako, naravno, teško, mukom počinje da staje na noge, i to ne zahvaljujući vladi Republike Srbije, a reći ću i zašto malo kasnije, mi ćemo je 1. juna prepustiti samoj sebi, umesto da ju pomognemo da bukvalno stane na noge i krene da radi, i da teško će dostići staru slavu, ali da jednostavno postane stabilna firma. Zašto, kažem, ne zahvaljujući pomoći vlade Republike Srbije, jer mi imamo sada situaciju da direktor elektromreže Elektroprivrede Srbije raspisuje tender gde kaže da može da konkuriše onaj koji, na primjer, ima u prethodne 3 godine promet 200 ili 500 miliona evra. To naravno ni jedno naše preduzeće ne može da ostvari, ni jedna od fabrika kablova, da mora da bude likvidna, ne znam, godinu dana, da ima bankarske garancije te i te, ni jedna fabrika u Srbiji ne može, i onda mi imamo situaciju da naša preduzeće, naše fabrike ne mogu da konkurišu na tenderu i da nam tendere dobijaju strane fabrike. To je po meni štetočinska politika, iskren da budem. I ne samo to, mi imamo putarsku industriju. Puteve nam grade stranci, pruge nam grade stranci, mostove nam grade stranci. Mi smo dobri Rusima i Sočiju i biju se za naše firme da grade olimpijsko naselje i tako dalje. Dobri smo i Bliskom istoku, dobri smo i Africi, ali jednostavno nismo dobri sebi. I onda mi dajemo poslove naše stranim firmama, a imamo veliku nezaposlenost, imamo recesiju, jako, odnosno privredni pad, privreda je stala, stvorena je jedna, da tako kažem, jedna atmosfera gonjenja, koja je dovela, naravno, koja je dovela do toga da čitava privreda stane. Da su naši privrednici rekli, pa bolje da ne radim ništa nego da napravim neku grešku, jer ovde se zadnjih godinu dana pravi lov na veštice. Ja sam zaista za i podržavam borbu protiv korupcije, ali borba protiv korupcije mora da bude sistemska. Znači, borbu protiv korupcije moraju da vode institucije države, i država mora da gradi kredibilitet tih institucija, da napravi kredibilne institucije. Znači, da imamo kredibilno pravosuđe, da imamo kredibilno tužilaštvo, da nam Ministarstvo unutrašnjih poslova i policija budu kredibilni i da oni vode borbu protiv korupcije. Znači, krajnji je pogrešan koncept država to sam ja. Takav koncept vođenja politike vodi borbu protiv korupcije u sigurnu propast. Ali zato sistematska borba, borba kroz institucije i kroz izgradnju države će sigurno dati, i davala je
rezultat. Vi vidite da imamo sada situaciju da je Mišković pušten, da slobodno može da ide po svetu, da mu je vraćen pasoš, da su mnoge druge optužnice ili pale u vodu ili svedene na minimum. Ono što je strašno loše i što je čak i ta Evropska unija prigovorila sadašnjoj vlasti jeste da se optužnice najavljuju u medijima, umesto da se ide nekim redovnim putem. Setite se kakve su priče išle pre godinu dana, da ćemo napraviti srpskog Sanadera, da će afera Agrobanka dovesti do čelnika, ne znam koje partije, da će afera Galenika dovesti do čelnika opet druge partije. Naravno, ništa od toga se nije desilo. Sve te afere su dovele do nekih članova upravnih odbora, predsednika upravnih odbora. To su ljudi koji su postavljeni, to je deseti ešalon stranački, koji su tu postavljeni po zadatku i koji zaista, naravno, radili su, pretpostavljam, čim je su optuženi kako ne treba, ali prosto nisu oni ti koji su nalogodavci, koji su jednostavno osmislili čitav taj koncept. Tako da ne ispadne da ovde da je Demokratska stranka Srbije ili da je Život Starčević protiv borbe protiv korupcije, naprotiv, ja se svim svojim bićem zalažem za to, ali prosto je jedina uspešna borba protiv korupcije tako što ćemo izgraditi institucije koje će izgraditi svoj kredibilitet i gde će postojati jasan sistem koji će iskoreniti tu devijaciju i pojavu u društvu. Takođe, ovoj vladi i vlasti se dosta zamere i to što su najavljivali ukidanje agencije, međutim od toga ništa nije bilo, a stalno se barata tim podatkom da u javnom sektoru ima preko 740.000 zaposlenih, a prema nekim analitičarima više od polovine zaposlenih u Beogradu. Tako je. Setite se kampanje za prethodne izbore i bit će vam sve jasno. Jedan od osnovnih lajtmotiva kampanje vladajućih stranaka, odnosno sada najjače stranke u Srbiji, je bio taj da su tadašnje vladajuće partije, Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije, pozapošljavale i rodbinu i sve koje su poznavali i sve članove u tim izmišljenim agencijama. I ja ne mogu da se ne složim s tim da postoji bezbroj besmislenih agencija koje imaju ogromne budžete. Pojedine agencije imaju budžete kakav je budžet grada Jagodina, a pritom ne znamo čemu služe i recimo agencije za pomorski saobraćaj, kakva agencija za pomorski saobraćaj u Srbiji i tako dalje, ali jednostavno postoji zaista puno takvih agencija i činjenica je da tamo očigledno rade uticajni ljudi, jer oni koji su najviše bili protiv tih agencija ništa nisu učinili u prethodnih godina i po dana da se te agencije zatvore. Evo vidimo ovde u budžetu su predvideli budžetu Srbije da će im doneti prihode agencije od 1,1 milijardu dinara. To je jedan od razloga kao zbog čega nisu zatvoreni. Znate, malo je tih agencija koje prihoduju. Zaista je malo i to su neke agencije koje postoje jako dugi niz godina, decenija ja bih rekao, i koje su neophodne i postoje u svakoj državi. Međutim, ogroman broj tih agencija se bavi samo istraživanjima, naučnim radovima, ne kažem da ne treba, ali to treba u nekom jakom i razvijenom društvu. Trenutno Srbija grca u dugovima, privreda je u jako lošem stanju i prosto je besmisleno bacati novac na takva istraživanja, na takve analize, na pravljenje takvih strategija koje se kasnije ne poštuju. Mi imamo u Srbiji situaciju da smo doneli na stotine i stotine strategija od 2000-te na ovamo, a gotovo nijedna se ne primenjuje i ostaje mrtvo slovo na papiru. To je posao tih... proklamovano je tim evropskim standardima koji nikad nisu implementirani. Ma nikada. Mi smo, u praktičan život. Znači, oni koji najviše pričaju o Evropi i kojima su usta puna Evrope, to rade samo na papiru. Delima oni pokazuju da je, u stvari, njihovo delovanje je krajnje antievropsko, da tako kažem, odnosno protivno, suprotno od evropskih standarda, od nekih normi evropskih i tako dalje. Gde god pogledate, pogledajte reformu pravosuđa. Osudila je Evropska unija tu reformu. Iako je na papiru bilo sve kako treba. Pogledajte medijsku sferu.
totalno antievropska. Mi imamo sada, izvinite, ja uz veliko dužno poštovanje, vi znate da ja jako poštujem ovu kuću i da ovdje ima jako puno dobrih novinara i tako dalje, i da ima, inače poznajem jako puno profesionalnih novinara, ali naša medijska sfera je, ja bih rekao, nikada gora. Mi imate situaciju da svako može da se provuče kroz blato u dnevnoj štampi, na televiziji. Vi imate situaciju da se ne poštuje izborna tišina na televizijama. Dovoljno je bilo da pogledate jednu ružičastu televiziju u petak, subotu i nedelju i sve vam je jasno. Znači, tu nema ni š od šutnje, odnosno nema i od izborne tišine. Jednostavno, mediji su dovedeni u takvu situaciju da svako može da naruči članak, da kroz taj članak svakog izblati, i imamo novine koje se bukvalno samo time bave. Da s jedne strane grade lik i delo nekoga, a da sa druge strane provlače kroz razno blata i afere neistomišljenike. I mislim da ovaj stepen drskosti u tim pojedinim medijima, ne kažem svi, zaista, opet se ograđujem, postoje zaista korektni, profesionalni novinari, ali nažalost njihovi tekstovi i naslovi više ne izlaze na početne strane, na prvu i na drugu stranu, njihovi tekstovi su peta, šesta ili deseta strana, dok, pa evo da ne pričamo o politici. Znači, ono što je mene naročito pogodilo, zgražavalo, jeste slučaj porodice male Tijane Ognjanoviće. Ljudi nisu potrošili ni jedan jedini dinar. Ćutali su u svom bolu, nisu se oglašavali u medijima, pustili su da država radi svoj posao, a pritom su u trenutku kada im je u životu najteže bilo, razvlačeni i provlačeni kroz određene novine i medije, da bi se na kraju pokazalo da oni zaista nisu potrošili ni jedan jedini dinar i da i te kako sarađuju i sa pravosuđem i sa policijom i da ni jedan jedini problem oko tog novca nisu napravili. I to je najplastičniji primer dokle je moral došao u našem novinarstvu, odnosno u pojedinim medijima. Gospodine Starčević, kad su se dotakli te teme, ali i onaj set zakona koji predviđa savjetnik ministra za kulturu, gospodin Mirković, upravo je tako i koncipiran da mediji trebaju po svaku cenu da budu privatizovani. Znamo kako je pošla privatizacija medija, a upravo to što sada pričate, da li je garant ako je medij privatan da će se baviti slobodnim novinarstvom, odnosno da neće biti izložen pritiscima, odnosno onaj ko plati taj će i da bude plasiran. Pa vi vidite koji su... Znači, nema tu ništa slobodnog novinarstva. Vi vidite koji su mediji danas u ekspanziji. To su jedne novine koje se zadnjih dana hvale da su kupile 100% akcije stranih vlasnika, Kurir, zašto bismo krili. Znači, on je u ekspanziji, hvali se da je sada najveća medijska kuća u Srbiji. I imamo jednu televiziju, to je TV Pink, koji ima 1356 kanala, i koja je u velikoj ekspanziji. A pogledamo, ako pogledam, i to ništa nije sporno. Znači, ja bih podržao ekspanziju svih medija, pa i tih pomenutih medija, tu ništa nije sporno što su oni privatni. Sporno je, ajmo da pogledamo kakvo je njihovo novinarstvo, kakvi su njihovi izveštaji, koliko su njihovi izveštaji bazirani na činjenicama, koliko je njihovo novinarstvo zaista istraživačko, a koliko je njihovo novinarstvo bazirano na tračevima, neistinama. Prosto, možda su to pravi egzemplari toga kako ne treba. Drugo, mi imamo informaciju od pre neki dan da će Tanjug, kao naša nacionalna kuća, biti privatizovan. Pa, zar su Britanci ludi što imaju BBC? Zar su Amerikanci ludi što imaju Voice of America? Zar su Francuzi ludi što imaju France 24? Zar Nemci sa Deutsche Welle i tako dalje? Pa ne bezbroj. Ja mislim da ćemo biti jedina država na svetu po privatizaciji Tanjuga koja neće imati svoju nacionalnu izveštačku kuću. Pritom, Tanjug, koji može da priča ko šta hoće i jeste, s obzirom da je državna, uvek je pomalo bila naklonjena vladajućim garniturama. Ali nikada ih ne možemo porediti sa izveštavanjem nekih privatnih medija. Znači, tu prvo su novinari koji su obrazovani, školovani novinari, nepriučeni,
novinari koji drže do sebe, koji imaju svoje dostojanstvo, dignitet i na kraju krajeva 90% medija u Srbiji i van Srbije u stvari prenose vesti iz te medijske kuće. I čemu onda privatizacija toga? Jer je to naš nacionalni interes, jer ćemo prodajom Tanjuga, Nemcu, Austrijancu, Italijanu, nebitno kome, sačuvati neki državni interes? Ili je baš sve u Srbiji na prodaju? Ja samo postavljam to pitanje. Zaista se ne slažem sa time i mislim da je to krajnje pogrešan koncept. Gospodine Starčeviću, rekli ste malo pre da u junu možemo očekivati, da tako kažem, realizaciju tih ekonomskih mera, ali nekako ti, čini se da će ti ekonomski eksperimenti uglavnom zaobići Beograda, da će pljuštati po ostalim delovima Srbije. Naravno, vi imate ministra Radulovića koji nema podršku ni u vladi čiji je član, ali koji uporno i tvrdoglavo sprovodi koncept koji je neoliberalni koncept, koncept neoliberalnog kapitalizma koji zaista je napušten čak i u Americi. Čak i u Americi vi danas imate državne intervencije i tekako, naročito od one krize pre nekoliko godina, država i tekako interveniše u privredi. Da ne pričamo u Evropi. A tek da ne pričamo o Aziji i ostatku sveta gde znači država i te kako interveniše kako bi sačuvala svoju privredu, interveniše na razne načine, direktnim investiranjem, dokapitalizacijom ili pak nekim makroekonomskim merama. Jednostavno, štelovanjem inflacije žele da pospeše izvoz, da smanje uvoz, da olakšaju izvoznicima poslovanje, da jednostavno čine sve da privreda ima određeni ekonomski rast. Ministar Radulović je jednostavno naučio neki koncept dok je radio u Americi, koji je radio je pre 7 godina, je došao iz Amerike i radio je tamo u vreme kada je liberalni kapitalizam još uvek davao neke rezultate. Međutim, on je odbačen, a on upravo želi da ga implementira u državi koja je u tranziciji, koja je imala totalno suprotni sistem do pre 20 godina. Znači, ne možemo mi ignorisati činjenicu da smo do pre 20 godina imali socijalističko samoupravljanje i da smo imali jedan sasvim drugačiji privredni koncept. Da je ta tranzicija, nažalost, i tu ne amnestiram ni jednu političku partiju, da je ta tranzicija iznedrila jednu jako lošu privatizaciju i da je naša privreda u velikim problemima. Ali ovim konceptom gospodina Radulovića mi ćemo i ono što je zdravo u našoj privredi jednostavno uništiti i ugasiti. Mi smo, i to sam vam pričao, mislim i u nekoj od prethodnih emisija, slepo i bespogovorno već par godina primenjivali jednostrano sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Šta to znači? Mi smo otvorili naše granice i Evropljani su mogu kod nas bez carina da uvoze, da dovoze robu, da je prodaju i tako dalje, dok recimo naši proizvođači nisu imali isti aršin u Evropskoj uniji, a pritom snaga privrede Evropske unije i snaga naše privrede ne može se porediti. I mi jednostavno smo osuđeni bili da izgubimo tu bitku u toj neravnopravnoj konkurenciji. Ali ministar Radulović ide i dalje. On jednostavno hirurški, znači logikom jednog hirurga, hoće da kaže da sve što ne valja, bilo koje tkivo, treba ga najbrže i najšire moguće odstraniti. Međutim, zaista radi se ne o bolesti organizma, nego se radi o tome da imamo neke ljude tu koji rade, radi se o nekoj privredi koja kako tako funkcioniše i umjesto da im damo šansu, mi najlakše ih i ugasiti. Znate, gospodine Vujiću, to je i vaš sin, mogu to da kažu, i ćerka. Znači, jednostavno, to je najlakše smisliti. Tu ne treba nikakva pamet. Jednostavno, ja ono što vidim jeste da niko ne želi da sedne i ozbiljno da se pozabavi svakim pojedinačnim slučajem. Znači, preduzeća u restrukturiranju nisu uniformna. Nije to univerzalni problem. Svako preduzeće je problem za sebe.
Zar mi u Srbiji ne možemo da odvojimo stotinak ljudi i zadužimo ih i damo im obavezu i odgovornost da se svako pozabavi svakim pojedinačnim slučajem? Slučaj fabrike kablova je zaista slučaj za sebe. I do sada situacija nije bila dobra u smislu da je bila univerzalni slučaj, damo subvencije i time smo rešili problem. Nismo rešili problem. Trenutna situacija u fabrici kablova nije dobra i to ljudi u fabrici kablova znaju i to svi mi znamo. Ali je jednako loše i još lošije rešenje da uzmemo pa da stavimo ključ u fabriku kablova. Katanas, da. Znači, između ta dva loša rešenja, problem je samo da se neko zaduži i da mu se da odgovornost, da se neko ko zna, ko ima privrednog iskustva i tako dalje, da se pozabavi slučajem fabrike kablova i da kaže u narednih 5 godina fabrika kablova mora da prođe taj i taj put i kroz 5 godina staće na noge i bit će jedna zdrava firma i zdravo preduzeće. Ne, jednostavno oni su i na ovaj način, kaže država brine o tim preduzećima, nije to briga, dati subvenciju to je sklanjanje problema. Briga jeste da se pozabavite sistemski i suštinski svakom pojedinačnom slučaju. Gospodine Starčević, ova emisija se približila skroz kraju. Da li mnogo se priča o tome, da li možemo očekivati parlamentarne izbore u Srbiji u toku naredne godine? Ja sam gotovo siguran da će parlamentarni izbori biti u toku naredne godine. Čak sam nakon ovih lokalnih izbora poprilično siguran da će biti zajedno sa beogradskim izborima. Vi imate situaciju da svi, ali bukvalno sve stranke, sem Socijalističke partije Srbije, traže izbore. Mi smo juče na konferenciji za štampu takođe jasno i glasno tražili izbore, jer zašto? Sporan je legitimitet svuda. Sporan je, ajmo da krenemo od legitimiteta politike. Briselski sporazum. Da li se narod pitao nešto, da li želi ili ne želi briselski sporazum? Evrointegracije. Da li se narod pitao da li želi ili ne želi evrointegracije? Da vas podsjetim predizborne kampanje, kada su u pitanju i politika prema Kosovu i politika evrointegracija, neke partije na vlasti, danas jako uticane partije, nisu baš pričale da će voditi ovakvu politiku kakvu su vodili. Znači, postoji sporan je i legitimitet aktuelne vladajuće politike. Sporan je legitimitet odnosa snaga u vladajućim strankama, jer jednostavno je nesrazmera i to ne na nivou Republike. Nesrazmera je sada na svim nivoima. I prosto mi vidimo da imamo problem i u Vojvodini, imamo problem i u Beogradu, imamo problem i u Srbiji i jednostavno taj problem i političkog legitimiteta i legitimiteta politike je sve izraženiji. I postaje neodrživo stanje. Vi vidite da i trenutno u partiji koja pledira da ima najviše vlasti, svi najuticajniji ljudi traže izbore, sem gospodina Vučića koji se nešto nećka, ali mislim da je to više dogovor za javnost nego što je to zaista tako, jer čisto sumnjam da u nekoj, u bilo kojoj političkoj stranci u Srbiji, ne znam, 5 potpredsednika može da traži izbore mimo znanja i volje lidera stranke, tako da, a pogotovo tako uticajnog i dominantnog lidera kakav je gospodin Vučić. Tako da u tom smislu mislim da je i Srpska napredna stranka spremna za izbore i da se samo traži način kako da se izađe iz postojeće vlasti, odnosno da se nađe način da se elegantno raspišu izbori, a da se ne pretrpi neka politička šteta. I mislim da je to pitanje kojim se bave sada sve partije na vlasti, ko će prvi da poklekne i kako, a vreme izmiče i mislim da će jako brzo već sve izaći na videlo i da će jako brzo biti raspisani i parlamentarni izbori. Gospodine Starčeviću, evo da pomenemo i Jagodinu, pričamo o pokretanju privrede, mislim da je Jagodina dobar primer, dosta stranih investitora radi se, industrijska zona je gotovo puna, šta možete o tome da nam kažete? Pa ja samo mogu da kažem da su pre jedno 5 godina i 6, kada smo krenuli u te priče i kada smo krenuli da tražimo ljude i investitore, mnogi sa podsmehom pričali o tome, danas više niko sa podsmehom ne priča o tome, danas svako može iz dana u dan da vidi kako jedna po jedna fabrika počinje da se gradi i niče u industrijskoj zoni i mislim da je to isključivo rezultat
rada svih nas ovde u Jagodini i da tu vlada Republike Srbije nije dala gotovo nikakav doprinos. Ja bih voleo da se na nivou Srbije postoji takva upornost, istrajnost i intenzitet. Takva agencija, da, koja bi zaista davala neke rezultate, nažalost ne postoji. A ono što, evo samo zamislite situaciju, mi ćemo naravno sledeće godine otvoriti još 5 fabrika i zaposliti skoro 2000 ljudi. A zamislite da toga nema, a da nam ne daj Bože ministar Radulović uradi ono što planira da uradi. Ja se nadam da neće uspeti u svojim namerama i da ćemo ga sprečiti u tim namerama. Zamislite da nema tih fabrika, a da se desi nešto sa fabrikom kablova i sa pivara. Kakva bi bila situacija? Mi smo jednostavno, ne znajući i ne očekujući naravno ovakvu katastrofu, privrednu i ekonomsku, krenuli u nadi da ćemo jednostavno napraviti socijalni mir u Jagodini i anulirati neke loše poteze vlade Republike Srbije, nego smo mislili da ćemo napraviti jedan ogroman napredak i razvoj, i to zaista će i biti tako. Ali u situaciji kada je vlada, što prethodna, što sadašnja, napravila takav sistem poreskih zakona da je svim lokalnim samoupravama uskratila bar 30% prihoda, ako ne i više, ali bar 30% prihoda, i gde sve lokalne samouprave grcaju kako da opstanu, mi jedini izlaz nam je, naravno ne očekujući ništa od vlade Republike Srbije i ne očekujući ništa od države, svojim nekim aktivnostima i naporima ćemo uspeti da kroz poreze na plate koje ćemo uzimati i ubirati kada budu krenuli ljudi da rade u tim fabrikama, anulirati tu štetu koju je realno nama kao lokalnoj samoupravi napravila vlada Republike Srbije, ne samo ova kažem, nego i prethodna. Jednostavno, svima su i u prethodnoj vladi i u ovoj vladi puna usta decentralizacije, puna usta davanja više ingerencije lokalnim samoupravama, a nažalost sve su radili suprotno. Lokalnim samoupravama su oduzimali ingerencije, lokalnim samoupravama su oduzimali sredstva i prihode izvorne, što izvorne, što transferne, i sve pod plaštom krize u državi prisvajali su sve veći deo kolača i stavili su mnoge lokalne samouprave u ozbiljan problem. Mi uspevamo da izađemo nekako na kraj s tim, ali generalno taj koncept i ono na čemu će Demokratska stranka Srbije u Jagodini insistirati je da se taj koncept dovođenja investitora i otvaranja fabrika i novih radnih mesta nastavi, jer je to jedini način da Jagodina kao grad nastavi da se razvija i da Jagodina kao grad bude jedna socijalno stabilna sredina, da jednostavno i kupovna moć građana bude bolja. Mi ćemo imati i bolju ponudu od sledeće godine, gradi se veliki ekskluzivni tržni centar i mislim da samo otvaranjem novih radnih mesta mi možemo da obezbedimo da naši građani mogu i da kupuju u tom tržnom centru. Jer sada kakva je situacija i kakvu ekonomsku politiku vlada Srbije vodi, kupovna moć je jako pala i vi možete pitati šefove ovih velikih supermarketa u Jagodini kojih ima, hvala Bogu, i ponuda je velika. Svima je u decembru mesecu ranijih godina promet rastao i za 100%, ove godine promet gotovo da je isti kao i svakog drugog meseca, kao da se praznici nisu nastupajući, kao da slave nisu u toku, jednostavno sve je to posledica pada kupovne moći stanovništva. Gospodine Starčević, ja vam zahvaljujem na gostovanju u ovoj emisiji i verujem da ćete vrlo brzo ponovo biti naš gost. Zahvaljujem vama i samo na kraju bih hteo građanima Jagodine da čestitam predstojeće praznike, znači novogodišnje praznike, da im poželim da im 2014. godina bude jako uspešnija, bolja, srećnija. Želim svim slavljenicima koji slave koje su ovih dana onako jako prisutne, želim im da ih slave za dugo i za mnogo, u zdravlju i veselju, u krugu prijatelja, onako kako dolikuje, i hvala vam još jednom na pozivu. Hvala vama. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Termin Radio Televizije Jagodina, a naš i vaš večerašnji gost bio je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.